Znači da razgovori sa čovekom koji je danas ušao sa bombom u zgradu predsednika još uvek traju. I htela sam da vam kažem i da ponovim još jednom da on nije ušao u zaštićeni deo zgrade predsednika Republike. Znači, ušao je samo na vrata u prostoru od metar do metar i po širine.